Dobrodošli, u ovom videu ćete vidjeti kako postavljamo patos. Prvo krećemo s ovim gredama, moramo ih iseći na željenu visinu, naravno da sve bude kako treba. Vidite koliko je ovo nizbrdo. Moja se supruga drži za ovu gredicu da ne sklizne dole i skida onaj kanap što smo beležili da se grede poravnije i da bude ravno. Naravno i pas je tu da uvijek zeza. Ja se pentram gore pošto moram da obeležim gredu, a obeležit ćemo sve da bude u vinku sa ovim crevom i vodom. Čuli ste za ovaj sistem, verovatno. Evo, moram ja i pasti, naravno. To se uvijek događa. Ona će držati s jedne strane, ja sa druge. Mada smo morali ovo da odradimo u nekoliko dana, nismo imali vremena. Malo nas je kiša zezala i sve. Evo vidite, ona je držala tamo kod terase, da bude ravna s terasom, a ja ovdje sad obeležim. Nakon što smo postavili ove stubove u beton, to nisam hteo da snimam. Čekali smo jedno 10-15 dana da se to sve osuši. U stvari, ja mislim da je više od 20 dana prošlo. Pošto smo naručili i građu, posle ovoga, kad završimo terasu, počnemo da radimo fasadu. To je bio veoma interesantan doživljaj. Evo, pošto je već kasno bilo i mrak je, morali smo nastaviti sutra dan. Evo vidite sad ovdje sečem tu gredu po željenoj meri, naravno, da sve bude u vinku. Ovo je najvišlji deo grede, ovo je gredica gdje je na vrhu. I ona je najkraća, naravno. Pas je tu, krade, evo ukrala je rukavicu. Možete i sami da vidite i sad sam je normalno pustio da se igra s njim pošto je već propastio. Sad ću odseći ovu gredicu ovdje, pa idemo dalje. Ja mislim da to bi bila i zadnja koju smo sekli. Naravno, supruga nešto priča, nešto se dogovaramo u svemu ovome, jer moramo ovo mi sve timski radimo. Mada ja baš ne verujem ono što bi rekli teamwork, ali s njom sve može. Vidite koliko je ovdje planina brdo, pošto nisam mogao ni testerom više ni da priđem, tako da sečem koliko mogu pa ću onda ručno. Sa ovom budalom više ne znamo šta da radimo. Vidite koliko ignorišemo da više ne obraćamo pažnju na nju. Iskoristim ovaj dosadni moment sečenja ove grede da vam se zahvalim na svim vašim lepim komentarima i što nas pratite. A vi koji nas ne pratite, molim vas, zapratite nas, podelite ovaj video s nekim koga možda ovo interesuje. Pa da nastavimo. Evo, ručno sečem. Ova kineska testera je spas, mogu vam reći. Za 280 dinara da sam je platio, što je otprilike, da kažem, eto, 3 eura. Neverovatno dobra stvar. Jeftina, ali dobro. Baš sam se začudio. Vidite, ovdje se vučemo u gredu, one 6 metara. 10 sa 10 je. Podići ću je na ovu srednju gredu. Vidite kako sam stavio sa strane one male dve štafnice da drži u vinku, da ne padne. I sad ću odgurati skroz tamo do kraja. Pa idemo jedno po jedno. Srednja greda je totalno u centru, tako da nema nikakvih problema. Ona zadnja je malo otišla, ali ćemo to da sredimo, nije problem nikakav. 6 metara je dužina terasa i ja mislim da je 2,22 ili 2,25. I ništa bez našeg kanapa, vidite kako zatežemo onu gredu tamo da priđe, da se ona poravnja. Pošto mi je ova greda koju sam sad podigao, tačno na 6 metara. Naravno, vezat ću kanap, osigurat ću da to sve stoji na svom mestu, da bi mogao da krenem dalje, da zavrnem bar jednu stranu, da se više ništa ne drma sa te strane. Visoko, baš visoko. Idemo. Skroz tamo na kraju je, ja mislim, skoro 4 metra visine. Pošto je rupa, baš rupađa. Evo sad kad sam zavrnuo ovaj deo, u stvari zavrćem ovaj deo, supruga se spušta nekako da mi doda šrafove, pošto sam ispalo mi 2 šrafa, stavljam po 5 u svaku gredu. I sad polako, malo po malo unazad. Ne smijem da pogledam dole. Mada ovdje baš nije neka visina, ja mislim da je negdje oko 3 metra tu visina bilo. 2,5 otprilike. Ne znam, nije ni bitno. Znam da je bilo visoko i ja nisam baš bio sretan što sam tu trebao da radim, ali eto. Sad se penjem gore, hoću da prikrustim onu gornju. Bar
jedan šraf da ubacim tamo da krenem pa da moda poravnjam sve i da stavim sve u mrtvi ugao, što bi rekao. Moja supruga naravno pomaže, bez nje ne znam šta bi. Vidite, ona drži ovu granu ovdje. Nismo htjeli ništa sečemo što ne moramo da sečemo od prirode. Sve smo ostavili kako jeste, kako je Bog zapovedio, što bi rekao. Totalno je nezgodno kako smo radili, ali smo uradili. Neko je bilo lažno taj dan, pa i medvjede nekako klizale, baš smo morali svemu da vodimo računa, sve smo morali da pratimo da ne bude povrede. Ako se povrediš, stvarno ništa od tebe onda. Ne vidite kako je guram, nabijam, pošto mi je zadnja greda malo povukla, pošto je baš bila previsoka. Ja mislim da je ona sve zajedno bila oko 5,5 metara, pa sam je morao seći na 4,5. Malo više, u stvari je 4,5. Ali sredit ćemo i to. Sa dobrim šrafovima i ovim alatom iz Lidla, stvarno je sve moguće uraditi. Ovdje sam baš proveo dosta vremena taj dan. Oduzelo mi je baš puno vremena, a mislio sam da završim čitavu terasu. Bar ovaj deo što sad gledate, ali ćemo sutra to. Sutra ili prekosutra, više ne znam ni ja. Mislim da nam je otprilike 4 dana sve uzelo da ovo uredim. Šta mislite? Da biste vi ovo mogli za 4 dana odraditi? Ja sve nešto mislim da sam to mogao brže, ali jednostavno ne može se. Ili kiša, ili treba da se napuni baterija, pošto nemamo struju naravno, idemo u lokalnu kafanu pa tamo radimo. Tamo punimo baterije, tamo se i okupamo nekada, ne okupamo se, ali dobro peremo ruke sapunom i toplom vodom. Koliko je lepo imati toplu vodu nakon pranja u potoku. Evo vidite, ovdje stavljam ove štafnice i preko toga će ići patos. Sve su na određenoj dimenziji, sve su na određenoj dužini i širini naravno. Štafnice su 4 cm sa 8 cm. Zašrafljujem ih šrafovima za kuću, za onu glavnu noseću gredu od kuće i naravno za one grede koje smo tek postavili. Vidite, sve je u vinku, sve je pod vasilagom, što bi rekao. Po 4 šrafa stavljam sa obe strane i evo sad proveravam da li se išta kladi, sve je ok. Nastavljamo naravno dalje. Ja ću gurati koliko god bude mogo za taj dan, kako god, naravno ili ne crkne baterija ili ne padne mrak. Već je polako počeo da pada mrak, ali u redu to sve. Sve se premeri, sve se proveri i onda idemo dalje, jedno po jedno. Nisam htio da sečem ove štafnice sve odjednom, nekako mi je bilo nezgodno na onoj gomili tamo, samo da znate kako je nizbrdo bilo gdje smo ove daske ostavljali štafnice i ne znam ja šta sve, tako da mi je bilo lakše da donesem jednu, žena mi donese jednu po jednu i onda ja polako poseckam i šrafim. Evo nastavka, idemo i dalje. Jedno po jedno, što bi rekao. Evo, još malo pa će ovo biti gotovo. Sutra dan će biti gotovo. Pa onda moramo da nastavljamo sa hidroizolacijom i onda stavljamo daske na vrh. Želim još jedan put da se zahvalim što nas gledate i za sve podrške što nam dajete. Nadamo se da uživate i da se sledećeg puta